preko 350 socijalno ugroženih porodica danas je, zahvaljujući donacijama inđijskih privrednika, dobilo pakete pomoći na kućnu adresu. U paketima su se našle osnovne životne namirnice poput ulja, brašna, šećera, konzervirane hrane i testenina. Samo mala pažnja na nama, mnogo značiš. Hvala predsjedniku, hvala svim dobrim ljudima koji su, eto, sad prisutni. Dobro, dobro, hvala. Pa jel vam znači? Pa znači, kako da ne znači. Hvala vam. Normalno da znači, pošto smo socijalno ugroženi, pa nam svaka pomoć nam je preko potrebna. Zahvaljujem se Inđiji i svima opšte. Pa naravno da će mi jako mnogo značiti, da ja inače živim od socijalne pomoći. Eto, neko misli i na vas. Da, da, da. Hvala za to, da. Osnovne životne namirnice i sredstva za ličnu higijenu, to će vam poslužiti za neki period. Naravno, da će mi biti od velike pomoći. U vremenu kada se ceo svet bori sa virusom, mali privrednici odlučili su se za velika dela. Pomoć onima kojima je ona zaista potrebna danas je startovala i bit će završena do kraja nedelje. Ono što moram da pohvalim naše preduzetnike, su svi reagovali munjevito i svi su odmah hteli da pomognu i da izađu u susret. Naravno, svako je donirao koliko je bio u svojoj mogućnosti. Verujem da bi bilo još i više paketa, nego mi jednostavno smo taj naš krug ljudi obaveštavali s kojima mi smo u kontaktu. Ja verujem da neće stati na ovome, da ćemo nastaviti sa ovakvim akcijama i da će se priključiti još neki mali preduzetnici i mali privrednici da pomognemo one najgore socijalno ugrožene porodice. 350 paketa smo skupili, što je negde oko 960.000 dinara. Hteo bih samo da se zahvalim i gospodinu Zdravku Mrđi, koji je isto izašao nam u susret, koji je žrtvovao svoje radnike da bi pakovali zajedno sa nama te pakete i obezbedio nam je sve te namirnice u rekordnom roku. I to je ono što je za svaku pohvalu i nadam se da ćemo mi posle svega ovoga nastaviti sa sličnim akcijama, možda ne za socijalno ugrožene, ali opet nešto slično za našu Inđiju i za naše građane. Uz privrednike i ovog puta je stala opština Inđija, koja je uzela učešće u pomoći najugroženijoj kategoriji stanovništva. Jeste, evo danas počinjemo preraspodelu 350 paketa za socijalno najugroženije kategorije stanovništva na teritoriji cele opštine Inđija. Zašto se ova akcija razlikuje od svih ostalih? Pre svega jer je na dobrovoljnoj osnovi negde oko 35 privrednih subjekata sa teritorije opštine Inđije koje spadaju u red malih i mikropreduzeća izdvojili svoj novac koji je i deo svog posla prosto posvetili pakovanju tog paketa i u ovoj zaista teškoj situaciji u kojoj se nalazi ne samo Inđija, nego bukvalno i cela Srbija. Mi često govorimo kako Inđija je najbolji grad, najbolje opštine i ostalo što se tiče privlačenja investicija. Međutim, ja bih ovde istakao da mi jesmo najbolja opština zato što imamo jako dobre ljudi. Mi ovde su naši privrednici pokazali zaista veliko srce, iako oni spadaju u domen takozvanih malih privrednika, zaista su pokazali veliku društvenu odgovornost, empatiju i još jednom pokazali da zaista brinu onima kojima je pomoć neophodna u ovom trenutku. U ovom slučaju to su osobe koje su nemoćne, koje su
koje su socijalno ugrožene i ovom akcijom želimo da svi zajednički pomognemo njima da lakše prebrode ovu tešku situaciju. Dakle, ovo je zaista jedna velika akcija. Ja pozdravim ovom prilikom sve one koji su učestvovali u ovoj akciji. Ponavljam, to je na njihovoj dobrovoljnoj bazi, dakle niko nikog nije uslovljavao ili bilo šta i time su pokazali zaista jednu veliku, veliku društvenu odgovornost. Također bih napomenuo da pored dodele socijalnih paketa u toku je i dalje podela paketa penzionera koje opština Inđija finansira. Dobit će apsolutno svi, građani ne trebaju da brinu, ne trebaju konstantno da nas pozivaju, potrebno je vreme da se oni spakuju, da se dopreme, da se svaka osoba pronađe u svom domu, tako da nećemo nikoga ostaviti zapostavljen. Eto, to je nešto što karakteriše Inđiju. Mislim da je ovo jedna od retkih opština koja ima privrednike koji su se na ovakav način organizovali i još jednom upućujem zaista veliku zahvalnost na ovome što mi danas radimo i to zapravo govori o veličini Inđije, veličini njenih privrednika i još jednom pokazuje zbog čega smo mi jedna od najboljih opština u Srbiji. Uporedo sa podelom ovih paketa nastavlja se i podela paketa penzionerima sa najnižim primanjima, dok Crveni krst Inđija nastavlja sa podelom paketa pomoći onima koji pripadaju sivoj zoni siromaštva.